Ekonomsko-trgovinsku školu Paja Marganović u Pančevu pohađa oko 750 đaka. Oni biraju četvorogodišnji ili trogodišnji smer iz dva područja rada, ekonomija, pravo, administracija i trgovina, ugostiteljstvo, turizam. Trenutno škola ima 7 obrazovnih smerova. Ove godine planiramo da proširimo još za 2 smera. Jedan smer bi išao po dualu, kuvari i konobari, gde bismo pokušali da izađemo na tržište kao škola da se savremenimo po tom pogledu i tražili bismo još jedan novi smer, finansijski administrator, gde bismo pokušali da savremenimo decu za novo područje rada. Ovo je jedna od pančevačkih srednjih škola u koju je prošle godine najviše ulagano u infrastrukturu i opremanje kabineta za praktičnu nastavu. To je deo lokalnog akcionog plana zapošljavanja koji sprovodi grad Pančevo radi unapređenja konkurentnosti srednjih škola. Osavremenjavanjem praktične nastave stvaraju se bolji uslovi za dualno obrazovanje i veće šanse za zapošljavanje. Grad je izdvojio 250.000 dinara za opremanje kabineta za kuvare, poslastičare i konobare. U okviru lokalnog akcionog plana zapošljavanja grada Pančeva u prošloj godini smo sproveli ukupno 7 mera i grad je za tu namenu opredelio 14 miliona i 476.000 dinara. Cilj nam je pre svega da smanjimo nezaposlenost, međutim osim toga hoćemo i da unapredimo nešto, a to se odnosi i na školstvo. I druge škole koje ove prošle godine nisu dobile sredstva mogu se nadati sredstvima vezano za unapređenje izvođenja praktične nastave, a samim tim i ono što se govori, a to je unapređenje dualnog obrazovanja. Učenicima će ulaganje u opremu svakako olakšati praktičnu nastavu. Opremljeni kabineti i redovna praksa u ugostiteljskim objektima pomoći će im da ostvare još bolje rezultate na takmičenjima na kojima su i do sada bili prilično uspešni. Pohađam 3. godinu ekonomske škole za kuvara. Ove godine planiramo da izađemo na takmičenje republičko u martu, koje će biti održano u Subotici. Na takmičenja još ja lično nisam išla, ali ima, sad ćemo da vidimo kako će zbog korone da bude, ali idemo u Suboticu i tamo može dosta da se nauči, ali naravno treba sve bez grešaka da bude, tako da ovde mnogo vežbamo, 2 dana imamo u školi praksu i 1 dan u poslastičarnicama u gradu. Mešani smo pola-pola, poslastičari i konobari, idemo ponedeljkom imamo praksu u gradu, utorkom imamo ovde, radimo sa kuvarima, uslužujemo. Iz budžeta grada i ove godine biće izdvojena sredstva za unapređenje praktične nastave i opremanje kabineta u srednjim školama na teritoriji Pančeva. Konkurs će biti raspisan početkom marta i za tu namenu biće izdvojeno više od 14 miliona dinara.